Aj, ako sa konzultuje, ako ja uđim, ulazim da, ovdje. Da, da, da. O. O, ovo je samo prvi nivo, znaš. Ja, znam. E, čekaj, imamo nečije odelo gore. Dobro, a da, jesi ja. Kako? O, bože, tvoje. Sve. Moje. Da, je ovaj magnet. Moje odijelo, je siguran. Da, da, pa ne može što drugo bude. Možda bude još dosta toga. Ali, vjerojatno nije. Je magnet. Nije. Rečah ti lepo. Ajde, frižideru. Jo, bože. A i ti nešto uradi, Batman. E. Bra. Dobro. I... Dobro. E, tako. I to se vrti, ono, mislim, ne znam kako, ali dobro. Što bi bilo ako bi ja pipnuo sad? To da mi je povuklo se sa ovo. Ja. Znači, kada čekaj da provamo ovo. Ovo ti treba da preletiš. Biš. Bjaš. Hajde. Jeej, ja si sad prebio one. Ubio sam jednog, pomogao sam ti. Ubit ću ostale. O, jio. Hajde. Ček, ček, ček. A, ček, ček, ček. A, ček, ček, ček. Okej, okej, evo, evo, spreman sam, spreman sam. Šup? Čak, čak. Opa, opa, a? Ajde, ajde. I jao, još malo pa smo true super hero. Evo, sad ću ja. To je super hero. Eto ga, super hero. Yes, sad možemo bilo što. To, čekaj, čekaj, stani, pa tu je kraj. Aha. Ajde, siđi, ajde. Samo da ja odvrnem. Nuđemo zajedno. Ajde, možeš sad uđi. Ajde. O! Ej, Batmane, gdje si mi doveo ovo? Na čuću. Čuća. O! Ho, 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 moja čuća je spremna za... Ido. Pa prekinuo si mi u sred rečenici. Aha. Napani ga evoga, Madheta. Vumbovanje vum. Batmane, sačekaj ga da pobjegne, pa ćemo onda da ga jurimo. Čili? A ja ću pobij moje, ti sa stavljete. Isto sam ga bacio na tebe, bukvalno. Nisam planirao, dobro. O mi bože. O mi bože, svem si me uši. Ajde. Ajde. Aha. Bzz, bzz, piju, ks, ks, pš. A, pogrešan smo. Znači, treba sa one strane da odemo. Ajde. Tamo ne, ne, već, dobro, sad smo sve sastavili. Čekaj, čekaj. Ja ću se popnu gore, ti pokupi novčići. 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 Ajde. Ojija. Čekaj. Zaglavio sam se iza. Aj, brže, brže, brže. Evo ga. Aj. Čekaj, šta? Aha. Dođi vamo, bre. A, kontroliše me, udri ga. Okej, okay, znači, možda a, sad ovdje. Nas kontroliše, to znači, kad mene kontroliše, ti ne mogu ga tako dalje. Polgasol. Okej, okej. Okay, okej. Okay. A, pa, ajde, Batmane. Čekaj, bre. Što zvuk spor? Tako. Ja sam noć, noć je spora. Eh, tako. I sad smo ga ubili, mislim. To je samo još jednom da ga udarimo. A, nije, je mrtav? Nije, nije, mrtav. Eto ga, mrtav je. Nemoj, nemoj meni, nemoj moj šešir! Sor! Moj što... Jedi brepite. Moj šešir... Držka, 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 držka. Dej se, a bar ne reci gdje se nalazim. Mogu šunku da ponesim? Dobre, ajmo. Jesmo tako ili ovo? Nebitno. Joj, što? Ma nema, ne merim vreme, nek dok ne pređem. Ti bi to tako? Ja bi to tako. Tako, evo, ako hoćeš sada možeš da se poslužiš. Živio. Nemoj sada da se poslužiš zato što sad ide filmić. Ajde, ja, ajde, ajde, počinjemo. Da stavimo. Da stavimo. Drži ga u ruci. Ajde.
molim te, izbavi Batmane! A, vidi, vidi šta ja imam! Vreme za vlog! A, vidiš? Dobar dan, dragi gledaci, dobrodošli! Šta li će da se desi? Boom, eto ti ga tip. E, vidi, imam nosoroga! Vuci! E, put! Zaboravio sam sve što da kažem. O bože, koji debil. E, Batmane, čekaj me. Zavrame, ne mora ga spojati. Džegi, zadnji, o bože. Toliko se stvari dešava, ne mogu... Ajmo, ajmo. Mnogo pokoča. Jaj, ajmo. Ajmo sada. Njom, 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 njom. Njom, njom, ne, to zelo. Jamana, namana, nama, jamana. Šta ima ovdje? Ama baš ništa. O, ima ovaj neki debilčić. A, ovdje treba neki jaki. Dobar dan, on je mali debilčić, da je moj koferčić. Ajde prvo da nađemo, to je treba da nađemo, mislim, tvog Batmana, ovog, ili solarnog, ili bombastog. Nisi da je bombasti Batman u pitanju. Bomba Clan Batman Boy. Skoči na to. Nemam roditelje, nemam roditelje, i serem pare. Ajde bre Batman. Da li si svestan da ovaj Batman ovaj kako se zove Belt može da uradi sve osim jedne. Evo ti bombasti. Može da uradi sve osim jedne stvari. Da mu vrati roditelje. Ajde. Čekaj da uđem unutra. Znaš, ovaj, na Batmanovu svadbu, znaš koga nikad neće moći pozvati. O bože. To je bilo kao, ko nikad neće doći na Batmanovu svadbu i sada si ono kao Joker, ovo, ono, neko kaže, roditi njih. Njih uraditi. O, viš šta imam. Nemoj mene, ja ti prepitaj, ja sam rekao nemoj mene. Čekaj da skinem ono. Ajde. Jo. Ima ovdje još nekih stvari. Kako je ovo šugava muzika? Bukvalno ide ta ne ne na na ne ne. Gledaj za ovo. Aha. Vidim, ali čekaj, dođi ovdje. Da li ima nešto da se eksplodira? Evo ovo, čekaj. Ajde. Eksplodiraj. Kako biže... A, ovo drugo dugme. Da. Tako, nema ništa, vidiš. Oooo. Ajde vamo. Ajde vamo, eksplodiraj ovo, tu treba da idemo. Da. Ajde ću ovo. Čekaj, ja sam morao da napravim nešto metalno da bi drugo metalno mogo da eksplodiram. Da. Ah, ta logika. Ajde si uš? Evo bomba za vas sve. Ajmo. Htio sam bombu u WC-u. A. Jebite. Ide bomba oko tebe, pazi da te ne ogrebe. Cip, cip, BOOM! Da te ne ogrebe. Što nije plavi Batman sad ovdje. Mislim da ćeš dobiš plavog Batmana. Moraš da dobiješ plavog Batmana. Jednostavno moram da dobijem plavog Batmana. Da, dugo nije bio plavi Batman, ja udaram zid. Eno ga plavi Batman. Plavi Batman! Plavi Batman! Ovo boš. Ne možeš ništa. Tantrnana. Čekaj. Dimo što je sad ovo. Dumpe. A, to je za mene. A, treba moj Robin da dođe. Čekaj, pa jedna ga unutra tvoj Robin, dolazi vam. Aha, ajde, raspi. Aj, sad ste vidjeti, to ja ću pobijen neprijatelj. Sad mi se, ne, ubijaj neprijatelj. Čekaj. Znači što sam rekao, ne, ubijaj neprijatelj. Dijem, šunj. Mišunj. A, moj kičva, aj. Ajme.